Ovo što ste danas videli u Višovačkoj ulici najbolji je primer kako možemo zajedno sa građanima da uređujemo naš grad. Ovo je jedan od lepših krajeva Beograda, u kojoj nas, nažalost, ne dolazi puno ljudi, ali kao što vidite, miranje, to su porodične kuće i zaista je bio poslednji trenutak da i taj kraj bude uređen. Zajedno sa građanima, na predstavnici naše opštine Rakovica, došli su do njihovog zahteva da se uredi 8 ulica, trenutno asfaltiramo 4 ulice, znači Viševačku, u kojoj se mi nalazimo, Mileta Dimića, zatim Kraljice Jelene i Janko Stojana, a posle toga ćemo uraditi još 4 ulice. Ono što je još važnije, uradit ćemo ovim nove livade koje se nalaze iza nas, u narednih nekoliko meseci, u jeseni, bit će završen park, jer ova zemlja pripada železnici i dobili smo saglasnost železnice da iskoristimo ovu zemlju i da ovim ljudima ovde uradimo park. Razgovarat ćemo se železnicom da se uradi jedna pasarela kako bi mogli da brže i lakše pređu pešačka u drugi deo Rakovice, tamo gde se nalazi shopping mall. I ovo najbolje govori, pričali smo naravno o parkinzima, pričali smo o tome kako možemo da uredimo krove na nekim zgradama i ovo najbolje govori kako zajednički možemo da uređujemo Beograd i kako je najvažnija politika koju možemo da pozorimo Beograđanima i Beograđanima da tamo gde žive imaju više komfortnih. Jer kada ovde bude Nikol park, kada ovde imate uređenu ulicu, kada bude imali parkinge, kada bude imali pasarelu, njihov komfort života će biti mnogo viši i oni će ljudi se osjećati da su Beograđani isto koliko i neki drugim delovima grada. Jednostavno, to je najbolji napredak i to pokazuje da osim velikih projekata, metroa, Beograd, srednje voza i svi drugih projekata, moramo da imamo i ovakve male projekte koji ljudima podižu kvalitet života. Kada žene koje imaju decu ovde mogu da izvedu, ili rodni očevi, mogu da izvedu decu na 50 metara, da na jedno normalno i sređeno igralište, kada ljudi mogu da parkiraju automobil, to znači da oni žive život ljudi koji dostajemo 21. veku. I zato kada pričamo o razvoju Beograda, meni je žao, najčešće se priča o velikim projektima, što je normalno, o metrovu, o obilaznici oko Beograda, o novom stadionu, o novom aerodromu, o deponiji Vinča, ali ima stotinu ovakvih malih projekata koji se razviju, koji su podjednako važni, a za ove ljude ovde koji žive su najvažniji. Tako da, dogovorio sam se sa njima kada se sve ovo, kada se park završi, a to će biti na jesen, da sednemo ovde u park i da se dogovorimo šta još možemo da uradimo za ovaj kraj. I to je inače princip na kome mi radimo, jer to opština Rakovica je poznata po tome, da odlazimo određene delove grada, dogovaramo sa ljudima, uradimo nešto, a onda sednemo i razgovaramo o tome šta možemo da uradimo u narednom periodu, jer to je jedina normalna i dobra.